Čast je i zadovoljstvo biti deo projekta koji menja živote ljudi, ali i odgovornost da se ne iznevere očekivanja ljudi koji žive u izbegličkim uslovima preko 20 godina i da se regionalni stambeni program sprovede u potpunosti, rekao je prvi potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar spoljnih poslova i predsednik Komisije za koordinaciju procesa trajne integracije izbeglica Ivica Dačić pri obilasku gradilišta u Golubincima, gde je počela izgradnja stanova za izbeglice u podprojektu 4 regionalnog stambenog programa. Ovaj podprojekat 4 vredan je više od 13 miliona evra i obuhvata 661 stambeno rešenje, 30 montažnih kuća, 261 stambena jedinica, 300 paketa građevinskog materijala i 129 seoskih kuća. Želim ispred opštine svoje lično ime se zahvalim i da zaista izrazim jednu sreću i zadovoljstvo da danas evo počnemo izgradnju za prvih 30 porodica sa očekivanjem da ćemo sledeće godine graditi još 135 stambenih objekata, znači za još 135 porodica. Stanovi će biti dodeljeni izabranim korisnicima iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, koji će nakon 6 meseci od useljenja imati mogućnost otkupa po povlašćenim cenama u skladu sa zakonom o izbeglicama. Prijavili smo se na konkurs i drago nam je da je počeo ovaj, da smo dočekali ovaj dan da se izlivaju temelji naših budućih stanova, kuća. Znači će nam dosta, dugo čekamo i ovaj dan je došao. Regionalni stambeni program se sprovodi u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, a Evropska unija je najveći donator sa 234 od ukupno 261 miliona evra, naglasio je Paul Henry Preset, predstavnik delegacije Evropske unije u Srbiji. Korisnici stanova u Golubincima trebalo bi da se usele u svoje nove domove u julu sledeće godine.